Drugari, da li ste spremni za utakmicu? Da! Vi? Naravno. Ko će da pobedi danas? Zvezda! Koji će biti rezultat? 3-0. 4-1. 4-1. Ti uopšte nisi skromna. 5-0. 4-1. 4-1. Jeste gledali prethodnu utakmicu sa Fiorentinom? Da. I kako vam se čini? Super. Nadamo se da će biti tako i ova. Da. Hoćete li navijati? Da. Ko će najglasniji da bude? Ja. Nas dvojica. Ja. Nas dvojica. Vas dvojica. Da. Vas dvojica. A ti? Da. Ona najmanja. Pa dobro, i nju da učite da i ona glasno navija. Može? Da. Ajde, čekamo početak da vas čujem kako navijate. Može? Može. Ćao. Ćao. Važi. Utakmice koje su nam svima jako nedostajale. Konačno smo uspeli malo da odmorimo i da slegnemo utiske nakon utakmice sa Fiorentinom, tako da ja sam spremna opet za novu utakmicu, novu pobedu, novo slavlje, ali danas nismo sami. Sa nam će gledati utakmicu moja drugarica. Predstavi se. Ćao, ja sam Jovana. Koja jako voli Zvezdu i danas je došla da gleda utakmicu i da navija. Jovana, reci mi šta ti misliš, kako će izgledati ova utakmica? Mislim da će Zvezda pobediti. Imam neki predosećaj, tako da ne znam, iščekujemo. Pobedit ćemo sigurno, ali vidjet ćemo eto kako će teći utakmica. Hoćeš li malo eto da te oni upoznaju da kažeš zašto ti voliš baš Zvezdu? Pa od malena, povezana sam sa Zvezdom, brat mi je fudbaler, cijela porodica navija za Zvezdu, tako da to je neizbežno. Što bi rekli, stvar kućnog vaspitanja. Apsolutno. Idemo da pratimo utakmicu i naravno da gledamo do kraja šta će se desiti. Godina. Mnogo ste slatke. Opet se crtale. Isto to sam ja imala na Fiorentini. Drugari, ako pratite Zvezda Kids, njih dve ste sigurno zapamtili. Ti si mi leva, jel da? A ti, izvini, zaboravila sam. Mila. Da vidimo, one uvek imaju nasrtano na licu, uvek imaju zvezdine majice, zastavu, tako da ja sam sigurna. Uplaši me. Šta vi mislite, kako će izgledati današnja utakmica? Pa Zvezda će da pobedi. Klasični odgovor, da li ćemo ikad čuti nešto drugo, ali dobro, realno to je istina, nema šta drugo. Niste bile na Fiorentini? Pa nismo, zato što... Pa da mi radice. Dobro, to vas pitam zato što želim da čujem da li su vam nedostajale utakmice. Jesu, mnogo. Jeste jedva čekale da krenemo ponovo? Ja, čekala sam. Videla sam vas odozdo. Kako gledam, neke devojčice skaču, skočit će do neba koliko skaču. Bar 50-0. Koliko? 50. 50-0, ajde šta, nadam se da si ti malo skromniji. Pa bit će, ako je Fiorentina 5-0 maksimalno, ispod 5, pa ispod 5 može, ispod 5 100%. Iznad 5 misliš? Pa ili iznad ili ispod. Ispod ne može na gulje, brati. 7, ako daju 7 golova ne mogu. Ali mi smo Zvezda, mi možemo da ih odiramo i sa više od 50. Pa ne. Sa više od 50? Ajde, budemo malo skromni, da bude 50, da budemo skromni, brate. Ne preterujemo. Pa to znači da svaki igrač da dosta golova. Omri Glazer hat-trick onda. Da Glazer da gol. Pa to logikom, ako smo pobedili Fiorentinu, pa to je da iz penala prošle. Pa neke utakmice dao gol iz penala protiv nekoga, ne znam, ja sad. Bio sam na toj utakmici, ako ga je dao, može i Glazer, možda tako. Ako smo pobedili Fiorentinu 5-0, idemo u Ligu šampiona, onda Glazer daje 3 slobodnjaka.
Drugari su nam predvidjeli da Glazer daje 3 slobodnjaka. Kako će se ova utakmica završiti ako su oni u pravu, vidjet ćemo. Idemo... Sve posle našu pobjedu. Bravo, idemo da navijamo, može? Može. Kako hoćete navijati? Crvena zvezda Vojvodina 1-0, strelac Jean-Philippe Grasso. Pošto trenirate u Zvezdi, sigurno da imate nekog idola. Omiljeni igrač mi je trenutno Oljanika. Aha, Oljanika. Tebi? Meni je Stefan Visić. Želiš da budeš kao on? Da. Dobro. Nam je Olainku i dobio crveni karton. Ali ko je dao go? Auto go! Ali svakako naš go. Ja sam rekla tu, sad dajemo go. Samo što nismo mi dali go, ali je naš go. Zvezda je u šampionicu. Drugari, recite mi, ko je najbolji? Ja! Zvezda! Zvezda! Ko je najbolji? Zvezda! Bravo! Drugari, gotovo je prvo poluvrijeme. Zvezda vodi 2-0. Tako da, polako, ali sigurno idemo ka još jednoj pobedi. Jovana, eto, vidjela si prvo poluvrijeme, ovo je prvi put da gledaš utakmicu dole sa terena, je li tako? Da. Reci mi, da li je drugačije nego na tribinama? Totalno drugačije, baš mi se sviđa, mogu ti reći. Jako je napeto, tako da nadam se da će do kraja biti još golova, iskreno. Dobro. Gari, ponovno imamo zanimljivu koreografiju. Iz ovog ugla se baš lepo ne vidi, ali nadam se da si snimio lepo sve, kako se vidi. Premium sezonska obaveza svakog zvezdaša. To je poenta koreografije. Hoćete da mi kažete kako vam se čini utakmica? Pa baš nam se sviđa. Vojvodina dobro igra, ali Crvena zvezda mislim da bolje igra. Da, pa rezultat sve govori. Da. Ćao! Tebe znam, pa... A dobro, da si prvi go utakmičarski mi nećeš da... Dobro, možda snimaš, možda preći. Moraš da se snimaš. Lučke, čestitam prvi go utakmičarskim utakmicama i to se desilo. Hvala, pa ovo je stvarno što sam sanjao kao mali da dam gol na debiju.
i to se istvarilo i jako sam srećen zbog toga. Kakav je bio osjećaj kad ti dao gol? Pa nevjerovatno, ne zamislio, ja to ne mogu da opišem stvarno. Dobro, reci mi, eto, vidimo sad već da možemo dosta tebe da očekujemo, ali šta to još možemo pa da vidimo naravno, od tebe? Naravno, još mnogo golova, dobrih igara i asistencija. Ja mislim da je to zašto sam mu ja poželjela sreću prvu utakmicu. Ima, ima istine, ima istine.